kombajni ovih dana uveliko bruje na njivama širom Mačve, gde padaju otkosi hlebnog zrna. Tropske temperature krajem juna nisu godile ni pšenici, što je ponegde ostavilo traga i na rodu. Ipak, mačvanski poljoprivredni proizvođači su zadovoljni prinosima, koji se kreću od 7 do 9 tona po hektaru, sa malim procentom vlage. Trebalo bi da bude dobar rod. Međutim, ove zadnje vrućine su je malo dohvatile što se tiče roda, ali opet smo zadovoljni. 7,5-8 tona, 9 tona po hektaru bi trebalo da bude. Sad ćemo vidjeti ovdje na parceli, ovoj 91 ar ima parcela, pa ćemo vidjeti koliko će biti. Mi smo zadovoljni, opet nek bude po 7 tona, pa može nekako da se izdrži, da ne bude sam manje kad je, kakva je godina i kako smo se nadali, što kaže naš narod, dobro smo se udali onda. Otkupljivači su najavili cenu od 22 dinara. Da li je to dovoljno za vas? Ja mislim da bi ipak trebala cena da bude negde oko 25 dinara i naviše da bi pokrili se rashodi, jer ipak su veliki rashodi. Otišla je cena i đubriva i cena pšenice je bila semenske. Tako od na tu neku cenu od 25 do 27 dinara ja mislim da bi trebali da budemo i mi zadovoljni, a i država da bude zadovoljna, da ima hleba i da hranimo naš narod. Za šta ćete vi upotrebiti vašu pšenicu, za ljudsku upotrebu ili za životinje? Pa nešto sam ostavio kući, pošto sam imao oko 3 hektara, ostavio sam hektar kući, a ova 2 hektara predajem u skladište skladištaru, pa ću vidjeti za šta ću kod njega raditi, zamenu, da li ću brašno, da ću uzimati sojnu sačmu, već šta bude on imao na lageru, odnosno preparate za prskanje za narednu godinu. Samo se predstavite. Ja sam Zoran Kojić, Lenje. Na otkupnim mestima u Mačvi ratari strpljivo čekaju u kolonama da uskladište ovogodišnji rod pšenice. Koliko imate vi hektara pšenice i kako je bacila ove godine? Bacila dobro, ja nemam mnogo, imam 50 ari, pa ćemo da vidimo sad kad izmerimo. Dobra je godina bila, vidjet ćemo, sad će vlaga reći i ostalo. Najavili su već cenu, jeste li zadovoljni, je to dovoljno? Pa dobro, moglo bi malo još gore, ali vidjet ćemo. Vjerojatno će poskupiti, treba malo sačekati. Najvjerojatnije da će ići još gore, pa ćemo da čekamo do marca da vidimo. Ili će biti veće, ili će biti manje. Vidjet ćemo šta će biti. Aleksandar Mijatović iz Bogatića. Bolji je prinos u odnosu na prošlu godinu. Pogotovo ova Avenue, ona i od naših Simonida, ona daje ovaj najbolje. Negde oko 7-7,5 tona je prosek po hektaru. Neko ima više, neko manje, a tu je oko 7,5 tona. Koliko ste predali pšenice i kako je bacilo ove godine? Pa bacalo lepo, nije baš nešto prošle godine bolje bacalo. Ove godine mi baca i sad lepo, ali je malo lošije nego prošle godine. Vi imate njive? Od tu su mi njive odmah tu, od puta. Jesi zadovoljni cenom ovog? Pa cena ove godine je dobra. Odnosno na prošle godine cene bile su loše, sad ova godina relativno dobra. Koliko hektara pšenice vi uzgajate? Pa ja imam oko 3 hektara. Za što koristite? Pa nešto prodajem tu, pa podižem malo brašno, malo mekinje i za stoku. Kojić Milovan. U zavisnosti od vremenskih uslova i s obzirom na veliki broj kombajna, očekuje se da će ovaj najvažniji ratarski posao u mačvanskim selima biti završen za nekoliko dana. Ja se zovem Žarko Grujić. Inače, seljaci su prezadovoljni, baca od 90 do vagona po hektaru. Eto, toliko. Koliko vi imate pšenice? Ja imam pšenice 6,5 hektara. Tamo imam 5 hektara, a ovdje imam hektar i pol. Ne u ovoj parceli, imam još 2 parcele. E, tako. Jeste sve skinuli već? Nisam pipnem, sad ovo prvo došao. Koliko je još ostalo posla? Pa ostalo tamo 5 hektara i hektar ovdje. I po ovaj pola će biti, znači ostalo 6 hektara pšenice. Kažu cena 22 dinara, je li tako to dovoljno? Tako je rečeno, ova za sad je dovoljno, ali kasnije ako bude nešto više, sačekat ćemo, ako ne, dobro je. I to. Znaš šta je seljak, ne bi bio zadovoljan nikad, ali govorim realno, onako da je dovoljno za momentalne cijene koje su uložene. Mi su seljaci zadovoljni kad bacao 6 do 7 tona po hektaru pšenice. Znači to je bilo, ako imaš to, jer jedne godine uvatio nas uzarivom pa je bacio 30 metara po hektaru. Uvatila bolest. Zato ti kažem, kad baci od
60 do 7 tona, to je dobro. Eto, rekao sam sve što znam. Više od 6.000 hektara u Mačvi nalazi se pod pšenicom, a prema podacima poslovnog udruženja Žita Srbije, u jesenju i setvi u našoj zemlji pod hlebnim zrnom zasejano je oko 595.000 hektara, što je za 25.000 hektara više nego godinu dana ranije.